U Skupštini opštine održan je sastanak na kome su mladi Knjaževca predložili da u Gurgusovačkoj kuli bude formiran omladinski centar. Mladi su na ovu ideju došli tako što mladi već imaju svoj neki centar koji je, igrom slučaja, postao sve manji i manji zato što se dobijamo sve više i više članova, tako da ova neka ideja je da taj centar bude u Gurgusovačkoj kuli, da bude inicijativa mladih i omladinskih organizacija. To bi bio neki samoodrživi lokal koji bi imao razne programe kulturno-umetničke i prihod iz tih programa bi išao opet u te kulturno-umetničke i obrazovne programe koji bi tako bi se samo održavao. Regionalna platforma za učešće i dijalog mladih na Balkanu je projekat čija je sastavna aktivnost Mladi imaju reč. U toku ove godine imali smo već jedan sastanak sa lokalnim vlastima. Danas su srednjoškolci došli sa jednom konkretnom idejom, a to je formiranje omladinskog centra. Nama je drago što smo deo ovoga i što radimo sa ovim mladim ljudima koji znaju šta hoće i imaju jasne ciljeve. LDA Knjaževac je zadovoljan saradnjom koja se razvijela između ovih mladih ljudi i lokalne vlasti opštine Knjaževac. Naša opština je primjer dobre prakse u mnogo oblasti, pa veramo da možemo da to budemo i oblastima udruživanja mladih. Sastanci predstavnika lokalne samouprave i mladih Knjaževca postali su praksa u poslednje vreme. Jednomesečno organizuju se ovakvi skupovi na kojima se razmenjuju informacije o aktivnostima Skupštine opštine i omladinskih organizacija. Evo danas im je predlog, bavili su se u poslednje vreme omladinskim centrom i taj deo omladinskog centra je svakako i preko potrebna i veoma značajna za mlade ljude u našem gradu. Takođe, drugi deo razgovora se odnosio na prvu sednicu radne grupe za izradu novog lokalnog akcionog plana za mlade u skladu sa novom nacionalnom strategijom za mlade, gde ćemo pozvati sve mlade ljude, sve srednjoškolci, sve one koji su zainteresovani za taj dokument, koji će jednostavno opet institucionalizovati potrebe mladih i u gradski budžet i kroz ostale aktivnosti koje mladi budu smatrali da su potrebne i takođe poenta svega toga je da oni budu tu, da oni kažu što oni misle, da jednostavno kad budemo pravili taj dokument ne bude prazno slovo na papiru, već da bude jedan dokument sa konkretnim predlozima, rešenjima i nadam se realizacijom svih tih problema mladih koji trenutno postoje. Sastanak radne grupe za izradu lokalnog akcionog plana za mlade, na koji će biti pozvani svi zainteresovani za taj dokument, biće održan 14. aprila u Regionalnom centru za stručno usavršavanje.